Jedno od najvećih okupljanja u Raški je dan u kome svršeni srednjoškolci proslavljaju matursko veče. Sinoć su ispraćaju još jedne generacije gimnazijalaca, prisustvovali ih članovi njihovih porodica, ali i mnogobrojni sugrađani koji su došli da sa njima podele radost i tremu pred promenadu i matursko veče. Lepi i nasmejani sa stavom sada već odraslih ljudi, prošetali su tradicionalnom maršrutom ulicama grada do restorana Borići, gde je održana maturska zabava. I ovog puta samo najhrabriji među njima stali su pred objektiv naše kamere i sa nama podelili svoje osjećanja i planove. Majo, reci nam koliko su trajale pripreme za večerašnju maturu. Izgledaš zaista predivno, haljina je krajnje originalna. Prvo se zahvalim na komplimentima, hvala vam puno. Trudila sam se za večera zaista i pripreme su trajale dosta dugo. Čini mi se još od kad smo krenuli u četvrtu godinu, počeli smo o tome da razmišljamo, ali intenzivno već nekih mesec i po dva sigurno. Koliko dugo je trajala potraga za haljinom? Potraga za haljinom, verovali ili ne, slučajno sam naišla na haljinu. To je bio prvi butik u koji sam ušla i tu sam našla haljinu, sasvim slučajno. Znači da si haljinu odabrala na prvi pogled, ostavila te verovatno bez teksta? Da, bez teksta me ostavila, to je bila ljubav na prvi pogled. Ono što me još zanima jeste, ima li treme kod tebe večeras? Pa nema, kod mene zaista nema treme. Eto, nikad nisam imala tremu kad su ovakvi događaji u pitanju, pa ni večera stvarno nemam tremu. Kako večer očekujete? Pa očekujemo da će biti lepo, da će biti senzacionalno, da će biti nezaboravno večer. Ja se bar nadam da će biti tako. A od sutra šta te očekuje dalje u životu? A od sutra? Pa već od sutra moram da počnem da mislim na prijemni, na fakultet i sve ostalo. Šta si rešila da upišeš? Upisujem filološki fakultet u Beogradu. I reci mi samo po čemu ćeš pamtiti gimnaziju i poslednje 4 godine provedene u njoj? Pa pamtit ću po puno lepih stvari, zaista bilo je tu predivnih stvari koje smo prošli zajedno po društvu, po odeljenju, po profesorima, po svemu, zaista ostaće mi u lepom sećanju. Kaća, na početku moram da ti kažem da zaista predivno izgledaš, zanima me koliko dugo su trajale pripreme. Hvala, pa nije baš dugo, manje od mjesec dana. Znala sam šta hoću i zato sam razumela. Koliko je trajala tvoja potraga za idealnom haljinom za matursku noć? Pa možda nedelju dana. I gde si je našla? U Novom Pazaru. Dobro, šta očekuješ večeras od večeri koja je pred tobom, koja je jako značajna svima nama u životu? Pa jako dobru zabavu, provod, drugarstvo, da se pamti, to je jako važno. Znam da će dole biti opušteno, da će biti veselo, a dok ne stignete dole, ta šetnja često ljudima bude problem. Da li je i tebi? Ima li treme? Pa jest, ima malo svakako. Ima dosta narod, tako da je problem, ali dobro. Reci mi šta si rešila da upišeš? Probat ću bezbednost. Želimo ti puno uspeha. Hvala. Natalija, pred tobom je maturska noć, ima li treme? Pa nema. Mislila sam da će biti, ali nema. Haljina koju si večeras obukla je zaista predivna, lepo ti stoji. Koliko je trajala potraga za njom? Pa ja sam tražila kratku haljinu, ali kao što vidite kupila sam dugu. I drago mi je što sam kupila dugu. Jedan dan samo bila sam u Beogradu, našla to što svidelo mi se i eto. Kako večer očekuješ? Očekujem da ćemo baš lepo da se provedemo, jer nije bitno ni gde smo, ni bitno je samo da je društvo tu. Dobro. Da. Šta si rešila da upišeš? Polagaću prijemni na Fakultetu organizacionih nauka i na Matematičkom fakultetu, pa ću onda videti, ali verovatno matematički. Znači matematiku više voliš? Da. Ok, i reci mi samo još na kraju našeg razgovora, izlaziš iz gimnazije posle 4 godine... Po čemu ćeš pamtiti poslednje 4 godine provedene u ovoj zgradi pored nas? Znam da je društvo na prvom mestu, ali sigurno postoji još mnogo toga drugog. Svakako, društvo na prvom mestu, profesori i svi lepi dani koje smo ovde proveli. I na časovima i van časova, ovde na ovim stepenicama, na odmorima. Sve ću pamtiti. Obično, tokom školovanja, pa posebno negde u 3. i 4. godini, bude komentara, jao, jedva čekam da izađem odavde. Možda i nesvesno, ne znajući šta ljude čeka dalje u životu. Da li je tvoja generacija svesna onoga što ih čeka od sutra i da li sada na kraju među svima vama ima sete zbog odlaska iz ove bezbrižne zgrade, mogu slobodno tako da kažem? Ima sete, ima. Kod mene ima, a znam sigurno da ima još kod par ljudi sa kojima sam pričala poslednjih dana kad smo bili... A jesu li svesni šta ih očekuje? Svesni su. Mnogo je teže nego ovo kroz što smo prošli.
Bojan i Anđelka večeras šetaju zajedno, pretpostavljam. Da. Da. Koliko su dugo trajale vaše pripreme za maturu? Pa, veoma kratko. Prvo izbor je bio. Znači, odlučila si se, što kažu, na prvu loptu. Da. Znala najbolje si šta tako. Želiš. Da. I najbolje tako, jel da? Najbolje. Boki, koliko to kod muškaraca traje? Pa, ono, od pola sata do dva sata... Koliko, čekaj, jel pričamo o oblačenju ili o izboru? Da, koliko mi je trebalo da prođem kroz Knez Mihajlovo. Kako veče očekujete? Savršeno, nadamo se. Najbolji. Nezaboravno. Ja bih po vama rekao da definitivno kod vas dvoje nema treme pred šetnju. Ne znamo dok ne krenemo. Pa ovaj događaj tradicionalno privlači jako veliku pažnju javnosti, tako da znate šta vas očekuje. A generacije i generacije šetaju po kiši. Trenutno je nema. Šta mislite, šta će biti? Nadamo se suncu, ne kiši. Znači, sve sunca samo, teško da će biti sve vojne. Sve samo ne ali... kiša, ali koliko sam video sad seva nešto, vidjet ćemo šta će da bude. Večerašnja noć koja će biti divna će proći šta od sutra? Ne znam. Da li ste svesni šta vas očekuje? Još uvek ne, vidjet ćemo sutra. Jeste već rešili šta ćete upisati? Jesam. Šta ti upisuješ? Ja engleski. Grafički dizajn. Jeste li se već pripremili dobro za prijemni? Naravno. Nadamo se da smo spremni. I ono što me još zanima za kraj jeste, nakon 4 godine izlazite iz gimnazije, po čemu ćete pamtiti? Po najboljem društvu. Definitivno. Takođe, po najboljem društvu, najviše po društvu. Mihajlo i Kristina večeras takođe šetaju zajedno. Ima li treme? Pa, ne mnogo. Po čemu ćete pamtiti gimnaziju i poslednje 4 godine? Po mnogo lepih uspomena, stečenom znanju i pravom stečenom drugarstvu u ovoj školi. Jeste li već odlučili šta ćete upisati? Da. Šta ti upisuješ? Saobraćajni fakultet. Kristina? Srpski jezik i književnost. Maturska šetnja svršenih gimnazijalaca ni po čemu nije bila izuzetak u odnosu na maturske šetnje njihovih nekadašnjih vršnjaka. Spoj lepote, glamura, neuobičajenih toaleta za mlade savremenog vremena, sve to se moglo videti sinoć, uz nezaobilazne pomešane emocije, strepnje pred onim što ih čeka i radosti što su okončali jednu važnu etapu svojih života.